Pozdrav i dobrodošli u još jedne priče iz radionice. A već sam zaboravio kako treba da radim uvod za epizodu. Jedno vrijeme nismo snimali. Ali evo da se vratimo, kao što vidimo, tu je motor. Stigla je glava, stigao je blok. Karter je opran, moram reći vrlo efikasan je izgleda u zadržavanju ulja, s obzirom da sam se namočio vodu da isperem iz njega ovaj pri pranju. Tako da verujem da će biti prilično dobro rješenje. Tu je i nekoliko svjetova diktunga nabavljeno za sklapanje. Naravno nećemo sve upotrijebiti, ali treba će nam barem za jedno sklapanje. Poenta ove epizode u suštini je to samo da vidite neki napredak. Neću detaljno snimati sklapanje motora, znači mislim ću samo baciti par snimaka u procesu sklapanja, eto kako napreduju u radovi i možda neke cake u sklapanju, mislim neću već cake u sklapanju, više samo na što da obratite pažnju kada održavate vaš motor, znači neke kako da sprečite neko curenje i slično, dakle neke stvari. Neću detaljno snimam, kao što sam rekao, treba mi dosta pažnje za ovo, jer iako ne vidim nikakvu neku grešku da sam ja načinio pri sklapanju motora prošli put, ovaj put želim da još manje šanse budu za tako nešto. Ovo je grubo očišćeno, sve od silikona i slično, a ja ću to još odmastiti sve sa nitrorazređivačem. I onda ćemo staviti svuda silikon i dihtung, a znam da mnogi kažu ne treba jedno i drugo, ili jedno ili drugo, ali iz mog iskustva, barem na mojim motorima, ne može samo jedno, mora oba da se stavi, tako da ćemo staviti i silikon i dihtunge. To mi se najbolje pokazalo. I eto, to je to neki uvod. Da će da ova epizoda bude nešto kraća, mislim da se oko priča oko motora odužila. Stvarno preko svih mera. Tako da svakako ćete imati epizodu o cenama ovog cijelog poduhvata. Tako da to će biti vratno naredna epizoda, ali vidjet ćemo još. Pa ništa, da ne družim, idemo na prve neke korake za sklapanje. Vam se javljam sa napretkom. Idemo nas nazad. Stavio sam oba poklopca. Vodio sam računa koliko toliko da ove površine budu relativno ravne, nekad jednostavno ne možeš ih baš namisliti da budu ravne, pa eventualno možeš malo da se ušmirgla aluminijum, ako je viši. Ovi poklopci mogu malo da se pomeraju tamo vamo, ali znači probleme ne možete ih jako siliti, jer onda će semering na radlici biti nategnut. Ali ono što sam htio nešto bitnije da kažem za tu nešto da što nije primetno, ali kao što vidimo, dihtung je nešto više. I ovdje ima nešto isto. Zašto ovo govorim? Zato što sam primijetio na nekoliko već puta kad sam mijenjao kartere i na drugim motorima, a i na ovom je bilo isto fabrički. Ovi dihtunzi znaju nekad po milimetar da štrče van ovih površina i onda žaba stavljate novi dihtun kartera, on dobije stomak tu i onda se stvore ovdje rupe da provuče ulje. Kad koriste silikon malo su manje šanse, ali dalje znao bi što tu da krene. Zato je moja preporuka, ja sam sad ocekao sa skalpelom koliko toliko, ali ja ću uzeti neku finu šmirglu i prešmirglat malo to da poravnam, da bude što glatkije, da ne pravi problem za dihtung. U suštini, to je neka priča sad za početak. Ne znam koliko ima smisla da snimam montažu uljne pumpe i
Nema ništa specijalno oko nje, ali snimit ću vam neku caku oko montaže kartera, barem za ove 1.1.1.3 motore i zastave. Ne znam da će se vidjeti, ali vidjet ćete, ima tu nekih rupica. To su tragovi ranijih montaža, a svakako ću vam pokazati koja je caka kad dođemo do toga. Pa ništa, vraćamo se kad se očistim, odmastim i pripremim za montažu. Ovako, jedno brzinsko javljanje, pošto žurim pre nego što se osuši silikon. Kao što vidimo, stavio sam Dichtung, ovaj je Dichtung 1.6 motora ili 1.4, 1.5, znači on ima ove dodatne rupe. On na karteru ima izbučine koje sprečavaju da istisnete Dichtung. E sad, šta je tu stvar? Stvar je da kad stavljate kod 1.1, 1.3 motora. Sad recimo ja koristim ovaj Dichtung ovaj kartera. Jeste da sam onim setovima dobio jedan Dichtung, ali ovaj mi se Dichtung najbolje pokazuje po kvalitetu, a je i zbog debljine, znači on je taman debljine da ako se kupe kuglice za ležajeve od 2,3 mm kao što vidimo tu, znači onda se idealno sve stegne bez istiskivanja samog Dichtunga, a opet je dovoljno stisnut da sve lijepo zaptiva. Naravno ja sam stavio i Dichtung preventivno još. E, to je moja caka, to mi sam pokazao kao najtrajnije rješenje za rješavanje curenja. Zna nekad da počne da masti posle određenog vremena, ali ovo je u suštini najmanje šansa da curi bez nekih drastičnih problema oko tehnike. Znači uvijek možda se jednako stegne, barem ja se nadam da neće promijeniti dizajn Dichtunga. Ono što je bitno još dodati, to su oprugaste podloške pod ove šafove, pošto kad se stegne ovako na metal, moja pretpostavka je da od vibracija se vremenom popusti, to sam ja imao problema, tako da kad se stavlja ovo, onda treba staviti oprugaste podloške da bude sigurno da se neće. Znam da su ovo su isto kao malo konusne, pa bi kao trebali to da spreče, ali posle ovoliko godina neke znaju da se totalno ispeglaju. Tako da, to je neka moja preporuka. Ništa, idem dalje, mažemo silikon vamo. Pa stavljamo, možete vidjeti tu uljnu pumpu. Naravno, vi kad radite ovo na licu mesta, sa vjerojatno motorom, u motornom prostoru, onda ćete ove kuglice i Dichtung staviti na karter i onda sve zajedno tako staviti na blok. Ništa, idemo da sklopimo ovo pre nego što sam osuši silikon. I da, opet karter, ono što sam htio još da kažem, ako montirate karter dok je motor u motornom prostoru, onda možete nabaviti ako neke duže M6 šrafove i kad navučete sam karter preko uljne pumpe, onda ćete vratno imati problem to da nacentrirate, da vam klizi tamo vamo karter. Pa ja uzmem ovako duže šrafove, provučem kroz neke rumpe, otprilike negdje oko posredine kartera, znači jedno naprijed, jedno nazad. I prvo okrenem par krugova ove šrafove u karter i onda gurnem karter na blok. I onda u suštini nećete imati taj problem da vam se smakne tamo vamo karter. Pa da razmašljate silikon, pomerite Dichtung i slično, nego odmah na licu mesta nalegne. Također, da, jeste ovdje konus, ali ja volim staviti malo teflonske trake, ne mora toliko jako da se steže čep. A također i kad vrzite zastavu 17 godina, koja je 22 godine sada, vremenom će da se potroši konus. Naravno, možda se imate sveći potroši na čepu, pa samo zamenite čep, ali možda se desi da se ošti na karteru. Tako da više volim da stavim teflon malo preventivno, za svaki slučaj. Ništa, to je to oko kartera, da ne dužim dalje, mislim da sam pola epizode snimao karteru. Idemo dalje.
da preokrenem blok, pa ćemo staviti vodenu pumpu i ove neke sitnice ćemo vratiti nazad na blok. I onda idemo dalje na test ove glave. I onda dalje sklapamo. Evo malo napretka. Stavili smo nosač. Stavili smo vodenu pumpu. Stavili smo ove poklopce. Stavili smo ovu oprugu sa... za... merač nivoa ulja. Stavili smo španer. I ovaj... sljedeće je da... montiramo remenice i onda ćemo uzeti pa ćemo staviti probnu glavu. Ali eto, toliko za danas, ne za ovu epizodu, za vas će biti za par sekundi. Ovo, nastavit ćemo s daljim radovima, ali meni je za danas dosta, čekam i da stigne moment ključ. Nov, pošto sam uspio pokvariti ono što sam uvijek koristio. Da, možda i to je bio problem stezanje glave, ovaj, mada kako sam ga merio, čak i manje. Ako se pokvario, tu negdje po sklapanja, znači čak i manje meri nego što bi trebalo, tako da još manje ima smisla, ovaj, zašto nisam mogao da stegnem na uglove, ali ništa, idemo dalje sa radima. Da, oznojio sam se, trebalo je spustiti ovaj blok. Odatle s radnog stola, ovamo dole. Ništa. Nastavljamo dalje, pa da vidimo da li ćemo uspjeti da upalimo ovaj motor bez ikakvih problema. I evo nas, sljedeći dan je u pitanju. Ja sam bio relativno vredan. Ne, ovo nije konačno sklapanje, nemojte još komentarisati. Pa je uspjelo stezanje glave, ovo je znači vraćanje stari diktum glave. I stari šrafovi za glavu, a ovo je samo probno sklapanje, kao što imamo, imamo i standardnu ovaj, remenicu bregaste. Znači ovo je samo probno sklapanje da vidimo znači, s plastelinom, da vidimo koliko imamo lufta između ventila i ovaj, klipa. Za svaki slučaj, mada bi trebalo, je sad povećano i ukupani su ventili i ukupani su i klipovi, ali eto, za svaki slučaj da potvrdimo još jednom, je da će biti nešto malo manje možda, pošto onaj diktung je malo tanji od ovog, plus ja ventile nisam saštelavo, a ovdje je nešto deblji diktung nego što će ići. Ovaj, pa mi će smanjiti ovaj zazor i ušteni to, ali trebalo bi da je tu negdje relativno blizu, znači svakako je oduzimamo i pola milimetra. Ovaj, to je više nego veliko odlučno što ćemo izgubiti, pa ćemo provjeriti situaciju. Tako da, sad ćemo mi ovaj, ovo sve ponovo rastaviti, pa ćemo onda uživo da vidimo šta smo postigli nakon ovaj rastavljanja, da vidite i vi, a da vidimo i da vidim i ja. I evo nas nazad, kao što vidimo, znači bi teško vidjeti zbog ovog papira, ja sam stavio da se ne zalepi za ventil, slučajno plastelin. Ali merio sam sa šublerom i mislim da znam zašto je sudario ventile, a ovaj... ovo je, znači izduvni ima 1,9 mm sad prostora. Što bi vjerojatno bilo sve super, ovaj, znači čak i da izgubimo pola milimetra u najgore mogućem slučaju. Ostaje nam 1,5 mm. Ovaj, sad sa sušenjem računica i poklapa, da tako kažem. Ne znam, sad, da, ovdje nije štelajuća remenica stavljena, pa ovo je možda malo pogrešno naštelovana bregasta. I ovo nas nazad, malo sam sigrao, još ćemo potvrditi
Definitivno s plastelinom ponovo. Ovaj, kao što vidimo, stavljena je štelujuća remenica, a stavljena je štelujuća remenica zato što mislim da sam našao jednu grešku moju pri montaži, ali ovaj, ovako, ali iako je greška, znači ovo je možda uvećala šanse da se udari ventile, ali opet sam baš siguran da li je realno, mada kasne izduni ventili, onda možda je malo, mada opet ne znam. U suštini, znači problem je to da ja kad sam ga ufazirao, kao što ima tu je ovaj reper, na jednu stranu imamo malo jače od 1,5 zub, na drugu stranu imamo 2,5 zuba, a ovaj se pomera od idealne faze, ovaj, tako da u suštini nije bilo dobro naštelovano, bilo je na neku foru pola zuba smaknuto od onoga što bi trebalo. Pretpostavljam ja da sam se ja tu nešto zabrao kad sam ja vrtao u remenicu, ovaj, prvobitno. Ili možda nije dobro bio zatrebio zupčasti, nisam siguran, ovaj, mada sam ja mislim dva puta proveravao, ali da u žurbi da se sve uradi, napravio sam grešku, sad opet kažem, pomeranjima je blizu, ali ne bi trebalo da je udario, ali u suštini je udarao, tako da ovaj, eto, bar mi imamo neku potvrdu, ali svakako će se staviti plastelin i izmeriti s plastelinom da li će se onda ovo neutralisati, mada verujem da će, da neće biti ovaj skoro milimetar razlike između otvornosti, to jest između blizine ovaj ventila do klipa kad su otvoreni, ali provjerit ćemo još jednom za svaki slučaj da li je onda konkretno to svakako u sistemu 3.6, a izduvni ima 1.9, stvarno bi bilo super da bude kako sam i planirao, negdje oko 2,5 mm za oba, malo jače možda, ovaj, što verujem da će biti super, ovaj, i onda u suštini ima dva zuba da prezubi, što je relativno blizu, jer ja mislim da je prej bilo negdje oko 3 sa fabričkom bregastom i brijanom glavom, ali ipak ovaj, s ovom jačom bregastom verovatno je i pored silnog ukupavanja i dalje relativno blizu, ali ja verujem da onda ovo neće biti ovaj problem definitivno. Ništa, ovaj, potvrdit ćemo s plastelinom, da se javiti ovako pre potvrde s plastelinom, isto da vidite stopljeno, pošto ovaj, kad skinem plastelin, onda neću sad ponovo vraćati da bi on snimio, ovaj, a kad stavim plastelin, svakako vam ne igra ulogu da li sad ili sa plastelinom stavljeno, ovaj, tako da idemo na probu, pa idemo dalje na sklapanje, stigao je i novi moment ključ. Sličan onom mom starom, tako da ovaj, mada malo grublje izrade, iako prilično liče, ovaj, ali morat ću ih ovaj, svakako uporediti i testirati, ovaj, to jest testirat ću ih i jedan pred drugog, da vidim koja je razlika i vidjet ću koliko je ovaj kalibrisan ovaj sa tegovima, barem da budemo koliko toliko sigurni u preciznost, tako da ništa, javljam se potom kad namontiram glavu sve okrene da bude još nekih problema pre montiranja. Ništa, vidimo se za par sekundi. I htio sam samo da se javim malo napred, nisam nešto montirao glavu. Sjetio sam se da vas je dosta komentarisao to.
Da, možda nisam očistio navoje ili da je nešto ostalo u rupama, plus da su možda škrafovi bili predugački. Ali očistio sam sve navoje, evo imamo dokaze da sam čistio. Očišćeno je sve, znači nema ništa izduvano, čak se mi nitro odrađivač stavio unutra da spere eventualno neku masnoću i slično, da napravi, to je da ne bude neka veća količina masti na navojima, da ne bi napravio neki vakum ili nešto slično. Tako da, sve sam očistio navoje, šrafove, ne znam, ja sam ih pripremio po fabričkoj preporuci. Stavio sam ih u ulje, kao vidimo sad se cede. Piše pola sata da ih cedimo, ja ih cedim nekih 20 minuta, tako da za nekih 10-15 minuta ćemo namontirati. Nadam se ovaj put uspješno. E sad, kao što vidimo, imamo novi moment ključ. Je stigao, ali fazon, stari sam uspio da popravim. Ali dobro, stezaćemo sa novim, također sam ga baš dario. I stvarno je tačno u Newton metar bila mera. E sad, kako ćemo stezati, dosta sam se razmišljao oko toga. I pričao sam već prethodno, da ponovim još jednom, znači... odlučio sam da stežem opet 20-40 njutna. Onda ću da obeležim šrafove gdje je početna tačka, ali ih neću stezati na ugao. Nekako mi to prevelik rizik. Googlao sam za 10-9 šrafove je neki maksimum 83 njutna. Našao sam neko Fiatovo, neke Fiatove podatke, da su tačni, ali piše 78 njutna da se stižu ovi šrafovi, inače to sam uspio naći na jednom mjestu, da se ne steže na ugao, nego da se stižu na 78 stepeni, mislim da je bilo da se stiže na... ne sjećam se tačno zašto je sa onih američkih jedinica sam ja preračunavao na naše, ali mislim da tamo je pisalo da 20-50 pa 78 je tako nešto da se steže u tri poteza. Ja ću ga stezati u 4 u suštini, uzet ću 20, 40, 60 i onda 83. I onda ćemo po suštini već odmah tu, već kad budemo na 60 njutna stezo, vidjet ćemo kako se ponašaju šrafovi, da li je blizu 90 stepeni ili nešto slično. Razmišljao sam prvobitno možda stežem na 90, dva put po 90 stepeni, pa da ću staviti moment ključ da klikne. Pa ako pređem moment, onda steže na moment, ali kad se steže na ugao, znači problem je što se prvi šrafovi uvijek idu teže, onda kad stegate ove ostale, onda ovi već mogu da idu lakše. I onda sam u fazonu, za svaki korak naprijed ćemo 3 kruga da potvrdimo da su svi, znači stegnit ću sve na 20, pa onda ponovo sve na 20, pa ponovo sve, pa onda ćemo sve na 40 i tako u krug, zato što i prve obično možeš dotegniti više, a sa to kad se steže na ugao, suštine silite najviše ove prve šrafove, na posle se to kao rasporedi, i mislim sigurno bi u teoriji trebalo da funkcioniše i u praksi sigurno funkcioniše, samo što ja nemam sreće s tim. Znači mislim možda će stavim novim diktatom biti sve okej, ali znate, ja ne bih da rizikujem i ponovo, mada mislim što sad ovako kako sam sve premjerio i to, čini mi se da je sve pomalo ima logike šta se izdešavalo. Sad je kako sam ovo sve sklapao i stavio stezu remenice i to, čini mi se da stvarno kao da su možda na mašinskoj omanuli malo u obradi cilindara prije put, zato što sad ide
primetno lakše se primetno lakše vrti samici ovaj klipovi, ovaj to je radilica. I nešto slično kako sam ja navikao da se u suštini vrti. Mada možda su se karike malo razradile, pa možda je samo eto, to poenta da ide glatkije nego kad je prvi put sve sklopljeno. Ali, znači, eto, to je neka uvertira u montažu glave, a ja sam da pokažem da je to sve čisto uredno, pošto dosta vas je komentarisao to oko navoja, pa nisam htio da stavim glavu da opet ne vidite da sam nešto uradio, tako da, eto, pripremimo se za montažu, nadam se ovaj put uspješno. Pa, da sad želite mi sreću i napišite sad u komentarima da li ću u narednim sekundama početi da sresno komentarišam uspješno sezanje ili će epizoda da se prekine i možda niste ni vidjeti. Tako da, za sve ako gledate onda već možda znate da je nešto bilo posle ovog. Ništa da ne družim, sljedeći put stvarno javljam se kad je glava demontirana. I ovo je kraj prvog dela epizode, drugi deo odmah kreće posle ovoga. Odužila se malo epizoda pa smo odlučili podijeliti na dva dela zbog onih mojih problema sa renderovanjem i onda ponekad i YouTube iz nekog razloga kad su duži snimci ima problem da ih obradi i postavi na server. Tako da odmah ćemo početi sljedeću epizodu pa se vidimo tamo. Ćao!